Evo sada jednog laganog zadatka, kaže date su nam osnovice trapeza 6,4 i 3,6 cm, a površina trapeza je jednaka površini deltoida, čije su dijagonale D1 jednako 8 i D2 jednako 6 cm, potrebno je da nađemo visinu trapeza. Znači, ja ću ta da na przaka neki ovako trapez, on ima osnovice 6,4 i 3,6, nepoznata mu je visina. Imamo istu neki, da kažemo, deltoid koji ima istu površinu kao i trapez i date su mu dijagonale D1 i D2. Jedna dijagonala je 8, druga dijagonala je 6. Potrebno je da nađemo visinu trapeza. Dakle, osnovice trapeza A je 6,4 cm, P je 3,6 cm, površina trapeza će biti jednaka površini deltoida, dakle ovo sve prepisujem podatke iz teksta zadatka, dijagonale su nam prva 8 cm, druga 6, visina trapeza, odnosno h je jednako znaku pitanja. Ajmo za početak da nađemo površinu deltoida, znači površina deltoida možemo da nađemo koristit će se formulom da je to jednako d1 da je puta d2 kroz 2, Površina će biti jednaka 8 puta 6 kroz 2, to će biti jednako 48 kroz 2, a to je 24 cm kvadratna. Čime dobijamo da će upravo i površina našeg trapeza biti jednaka 24 cm kvadratna i mi znamo da je formula za površinu trapeza jednaka a plus b kroz 2, pa puta h, h nam je nepoznat. Umesto površine stavljamo 24, B je jednako umesto A, 6,4 plus umesto B, 3,6 pa kroz 2 puta H, 24 će biti jednako, 6,4 plus 3,6 to je 10, znači ovo će biti 10 kroz 2 pa puta H, 24 će biti jednako, 10 kroz 2 to je 5 pa puta H, H će ovdje biti jednako 24 podeljeno sa 5, a to će biti jednako 4,8 cm i ovim smo rešili zadatak.